koliko sati dolazite na posao? Pa ono, imamo klizno radno vreme. Možemo dođemo kad god doćemo između 6 i 9 ujutru. Kad god nam odgovara, mislim. To ti imamo zapadni model. To gazda uveo. Bili smo neki konsultanti za optimizaciju poslovanja, Belgijanci neki. Platio im je 20 evra. Mislim, za te pare ja sam mogu da mu optimizujem i tri trafike, i pekaru, i bilijar klub, i proizvodnju sokova, i fabriku amfetamina, mislim. Pa zanimljivo pitanje, nije to nešto striktno određeno, ali ja se trudim da tu budem u nekoj zlatnoj sredini, znači ni prvi ni poslednji, tako da ja u suštini dolazim negde oko 10, recimo tu je neki početak dana, jel... Mogu ja da dođem i u 6 i u 7? Nije to problem, mislim, ja svakako ustajem oko 8:30, ali nekako, shvatio sam, treba slušati svoje telo, treba videti kad vam najviše odgovara, jer bitno je kad ste produktivni. Mislim, nadam se da to shvatate, tako da to neko vreme je najbolje, aj, što kaže moj otac, gde žuriš? Treba tu da ostaneš do penzije. Do koliko sati radite? Pa uglavnom do 4-5, ujutru. Pa da, vidite, to je zanimljivo u tom javnom sektoru, jer nama je zakonom ograničeno radno vreme, da kažem. Nama, ja mislim da je nama radno vreme do 3 ili do 2:30, 3:30, tu je negde to naše radno vreme i svako prelaženje tog radnog vremena naša firma ulazi, jel da, u kršenje neko. I da kažem... Mi jesmo ostajali nekad, mi smo jednom čak ostali do 15 do 4, to se dobro sećam, i mi smo posle toga odlučili da uradimo jednu stvar koja kasnije se ispostavila kao i ispravna, i ja mislim iskreno da je ispravna. Mi smo prijavili sami sebe, jer ipak to je protiv zakona, a ja vas pitam sada ovde otvoreno, ko sam ja da kršim zakon? Kako izgleda vaš tipičan radni dan? Pa ono, dođem na posao u 6, mislim, ipak sam ja executive manager, mislim, odgovoran sam za neke stvari. I onda dočekujem robu, popisujem robu, i onda nadzirem i kelnere i radim kao shunk manager, i onda sam u kontaktu s dobavljačima, to do nekih 8 do 10, onda posle 10 radim sve račune, radim dozvole, radim i nabavku, i onda posle toga nosim pazar u banku, i tako sve do nekih 4-5 ujutru, i onda imam pauzu sat vremena, do 6 kad idem u trafiku. Pa tipičan radni dan nije uvek isti, jel tako, ali otprilike kad se nađemo, prvo odemo na kafu, ajde kažem, ali to nije samo kafa kao ovako da neki čampraz Ivan, nego mi odemo dole, to je, mi to zovemo mini kolegijum, jel mi na toj kafi dole u restoranu popričamo ko će šta da radi, šta ćemo dalje i tako to, kasnije se vraćamo u kancelariju, to bude tamo negde oko 11:30, ali tad nam počinje pauza. I, za razliku od ostalih u firmi, to ću odmah reći, mi na tu pauzu ne idemo na kafu, ne, mi je aktivno provodimo, to je više kao neki team building. Da li igramo mice, da li igramo žmurke, premda mala nam je kancelarija, sad smo tražili malo veću, igramo pogađanja predmeta, što je isto dobro za pamćenje, gađanje predmetima i tako dalje. Mislim, bude to zanimljivo posle, ko šta ima da odradi, da li je to pošta, da li je pijaca, banka ili, mislim, šta god već, i tu je već negde pri kraju, ali, mislim, da se razumemo, svo to vreme, znači od početka, što sam rekao, od dolaska, pa do tada, mi radimo. Ovo je samo, kažem, neke zanimljivosti, jer mi imamo dosta da, na primjer, pečatiramo, pa se to antidatumira i buše se ona dva gde se zakači i stavi pohrani, kako mi kažemo, pohrani u arhivu. Da li vas posao iscrpljuje? Šta ti kažem, vidi podočnjake. Mislim, ljudi misle da se drogiram. Mislim, drogiram se, ali to je zato da ne bi spavao. I zato što volim, dobro, mislim. Ne, Bože, sačuvaj, ne, ipak posao je ono što ja volim. Ja volim taj posao da radim i mislim da stvar koju volite ne može ujedno da vas iscrpljuje. To je neka moja filozofija iz hiljade knjiga koje sam pročitao, ali i ako se nekad premorimo, i ako to bude i naporan dan, ko što zna da bude, nađe se uvek. Mislim, imamo neke tri vreće, jel da, vojne, što je Dragan donao sa vojne vežbe, nekad se to prostre pa se malo i odmori. Mislim, evo, iskreno vam kažem, imam prijatelje i u privatnom i u državnom sektoru. Ne može niko da vam kaže da vi nemate na poslu 2-3 sata da odmorite. Mislim, to nemojte neko da vas laže sad. Kakav je vaš odnos sa kolegama?
seksualni, vrati, šta ti kažem. Karaju me ovi iznad, i gazda, i sin njegov, i žena njegova. A sve to dođe na svoje, znaš, jer karaju mi ja ovi ispod meni. A tako i treba kad su govna koje kradu. A i normalno da kradu kad rade za 20.000 neprijavljeni, jel tako, tako je. A mislim, sve to normalno, jer šta je, nije ovo više socijalizam, nije ovo više obdanište, vrati. Nego, vrati, kapitalizam ste teli, eto vam, to je to, nema više socijalna država. Nema, vrati, nego džungla, džungla. Sa kolegama? Pa, odnos je dobar, da kažem, poslovan i više od toga. Nekad je mnogo više od toga, jel da, jel u svom tom poslu koji mi onda radimo, možda i nađemo neko vreme za neku šalu, oni me tu zezaju, dobro, ja njih i sve to kako to ide, te kancelarijske neke šale. Inače, mislim, volim da ih viđam. Šta znam, oni su baš divna, dva divna gospodina, da kažem, da. Šta mislite o svome šefu? Trudim se da ne mislim na njega. Očekaj, Đorđu, puno reći bi mi sada trebalo da opišem svog šefa, pa ne bi da vam trošim. Super, da, baš. Čovek. Gde idete na letovanje? Ne znam još pravo ti kažem, mislim, jer gazda je otpustio koleginicu, pa sad ja radim njen posao, mislim. Jebote, ne znam stvarno šta je trebalo da zatrudni, mislim, to, koji hoće žena i decu i posao danas, mislim, je to normalno, vrati, mislim, neki da rađa decu svoje četiri zide. Mikonos. Mikonos kao i svake godine, mesec dana na Mikonosu, ali sad imam i, da kažem, i taj prolećni odmor koji mi ovde sad, jel da gajimo u firmi, pošto kod nekih bude prolećni umora mi. Shvatate. Tako da idem s bratom, idemo, baš zanimljiva je tura, to je Island idemo, pa sa Islanda idemo do Kanade, tamo imamo rodbinu i posle ćemo ići u Tokio i idemo Kambođu. Malo da obiđemo, kaže meni brat kao, moraš da probaš u Tokio, se jede, otvori se majmunu glava pa se jede mozak. Mislim, nema šanse to da probam, ali šteta da propustim put, jer stvarno imamo ta četiri dana, jel da, slobodno, i imam još tri i po nedelje što mi je ostalo starog bolovanja, pa ću to da slepim, pa malo da vidim sveta. Šta mislite o drugom sagovorniku? Parazit, koji živi od ljudi kao ja, koji rade i plaćaju porez na tih 20.000, na koliko su zvanično prijavljeni. Pa pre svega da kažem, eto, da mi je žao, stvarno mi je žao, mislim, tužan čovek jedan. Mislim, mora da shvati da mu niko nije kriv i da ne optužuje druge, ali eto, tako nameste se karte u životu. Žao mi, evo, iskreno, druže, šta ćeš? Šta imate da mu poručite? Krpeljčino, sve će da vas potpušte, samo da završi ove reforme. Izvinite, zove mi telefon. Šef, da. Alo, kolima, sam stižem. Kako ne treba? Šta imate da mu poručite? Nije niko kriv. Kako je? Pa poručujem pre svega da ne bude ljut i da shvati da drugi nisu krivi za ono što se njemu događa. Jer, mislim, mogu svašta da prebacuju nama. Mogu da prebacuju, ajde, sad meni gledam šta meni govore. Mene govore, došao si preko veze, siguran ti je posao, možda odeš i dođeš kako doćeš. Nije to sve tako, ljudi. Evo, ja vam kažem najiskrenije, nije. Možda jesam malo poguran na konkursu. Možda, ne kažem, siguran jeste posao. Mogu, u 90% slučajeva mogu da odem i da dođem kada hoću, ali nije to baš sve tako, eto. Mislim, druže, eto, izvini, ali ja samo znam istinu da govorim u životu. Ja bi se sad vama samo izvinuo, pošto bi ja morao, momci, da krenem. Danas imam crossfit zumbu u bazenu, a lični trener neće čekati. 30 evra je sat, pa je 30 evra sat. E, to vam je privatnik. Mislim, izvini, druže, nije na tvoj račun, nego samo kažem ovako. Prijatno.